U zimskom periodu uglavnom konzumiramo kisele salate, sveže voće i povrće i dalje je prisutno na pijacama. Kakva je ponuda i šta novosađeni najčešće kupuju, proveravamo u narednim minutima. Tako je, osvrnut ćemo se naravno i na prodavce i proveriti kako podnose ovu nisku temperaturu i kako uspevaju da sačuvaju voće i povrće. Više od naše Dunje Kovačević. Dunja, kakva je ponuda na novosadskim pijacama? Dobro jutro još jednom. Evo, mi se ove srede nalazimo na Ribljoj pijaci. Došli smo da proverimo pre svega kako se kreću cene voća i povrća, ali naravno, kao što ste i rekli, osvrnut ćemo se i na prodavce i proveriti kako oni podnose ove hladne dane. A pored toga, zimski praznici uskoro prolaze, tako da mi smo došli na ovu jednu tezgu gde ima zaista mnogo voća. Vidite da je sve šareno, tako da mislim da smo definitivno na pravom mestu s obzirom na to da nam je naravno posle praznika potreba jedan detoks. Sa nama je ovoga jutra Slađana Vasić, nasmejana Slađa, ja ću tako reći. Dobro jutro svima. Slađa, jeste se smrzi. Mi kada smo stigli, moram da napomenem da je bila muzika. Jel vi tako se utoplite, igrate malo? Pa vidite, svako jutro mi prvo muziku pustimo pa slažemo tezdu. To nam je neki ritual svako jutro. Malo da se i ugrete, jel da? Pa naravno. Ajde, budete raspoloženi za kupce koji dolaze. Ajde da krenemo od cena. Dakle, mi svašta ovde kod vas možemo da pronađemo. Tu je kivi, grožđe, pomoranđe, nar. Pa da krenemo redom. Kako se kreću cene trenutno? Vidi, cene se nisu ništa menjale od prošle godine. Mandarine i naranđe, limun uvijek drži neku cenu svoju, 250 dinara. S tim što grožđe, dobro, nije mu sezona, to je neko uvozno, traži ga, pa pomalo. Mislim, ono je oko 300 dinara. Kivi je 300 dinara. Banane su 200 dinara, tako. Mislim, imamo i kruške po 250, jabuke. To su ovo sve vrste jabuka, da nam mi to pojasnite. Imamo pet vrsta jabuke, ali to su sve domaće jabuke. Imate od Fuji, Delicious, Yonagold, Granny i Ajdaru. Znači, za svako pomoć. Pa zavisi. Mlađi i omladina, pogotovo i škole, oni uzmeju najviše Granny Smith jabuke. I ja ih najviše volim. E, pa dobro. Jel to se generacijski gleda? Pa ne znam, moguće. A mi Ajderu zovemo penzionerska jabuka, jer to većinom penzioneri uzmeju mekšaje jabuka, da. Ajde. Tu imamo i nar kod vas. Nar je turski i jako je dobar nar. I zdrav je nar i treba ga jest, naravno. Ali ga je teško očistiti. Pa dobro. Jel znate vi te neke trikove kako da očistim? I ja sam učim s tim, da. Bude po cijeloj kuhinji, jel? Pa dobro, malo onako, ali dobro, prođe, to nije to strašno. Zdrav je pa vredi, jel tako? Naravno. Kažite nam, jel dolaze ljudi? Evo, mi smo imali priliku kada smo stigli ovde kod vas, zaista je bilo mnogo kupaca. Jeste vi zadovoljni? Pa ja jesam zadovoljna. Kod nas je najviše imamo posla subotom. To je neki pijačni dan, ali i ovi dani tu i tamo, ali dobro je, zadovoljni smo koliko toliko ne bi bili tu. Ja sam ovde 28 godina. Znači, imaš neke svoje mušterije. Znači, opet, sve u svemu, ne mogu reći da nisam zadovoljna. I videli, sve poznajete ljudi koji dolaze. Da, pa dobro, podvara. Mislim, svi smo komšije. Kažite nam, kako vi zapravo uspevate da zaštitite voće tokom ovih niskih temperatura? Vidi, ova godina nije tako kao što je bilo ranije, ne mrzne ništa, nije nam se još desio dan, znači kako je krenula zima, da nam bude takav minus da moramo da štitimo robu. Jabuka je najosjetljivija, nekako, opet imamo dobar magacin, očuvamo robu, ali uzme se toliko koliko možeš otprilike i da prodaš. Tako da kad dođe opet sezonsko naleto, e tada već tu robu moraš taj dan prodati. To su neke manje količine, svega pomalo, ali uglavnom dobro imamo, znači skladište gde možemo da držimo. Znači ništa ne mrzne. Ja se nadam da neće ni voće da mrzne, a da nećete ni vi i da nas uskoro očekuje toplije vreme. Slađo, hvala vam puno na svim informacijama. Eto, dakle, čuli smo kako se kreću cene voća ove srede na Ribljoj pijaci. Čuli smo zapravo i kakva je ponuda. Eto, videli smo, ima tu zaista i kivija, i pomoranđe, i limun, tako da možete da odradite jedan pravi detoks posle svih ovih zimskih praznika i proslava. Ja ću samo za kraj da se ispravim. U prvom javljanju napomenula sam da napolju nema poledice, međutim ja sam to ovoga jutra saznala na neki mnogo teži način, tako da molim vas, obratite dodatnu pažnju da ne biste kao i ja posle posla morali po kremu za leđa. Toliko.